Planirano pao sneg. Pitanje za sad. Sad imam namere. Da li ti je bilo drago kada si videla Filipa? I da li si možda više očekivala nešto od samog pružanja ruke? Pa ne vidim razlog zašto mi ne bi bilo drago. Drago mi da vidim bilo koga sa kim sam provela 10 meseci u ovoj kući prethodne godine. Nisam očekivala ništa više. Nisam očekivala čak ni da se pozdravimo s obzirom na to da poslednji put kada sam bila u emisiji Narod pita da smo se posvađali tokom njegovog telefonskog uključenja, tako da sam mislila da nećemo imati ni taj normalan pozdrav. Nisam mislila, nego nisam očekivala, nisam iskreno ni razmišljala o njemu. Tako da to je to. Okay. Nisam očekivala ni ništa više ni ništa manje. Pitanje za Milicu. Kada ste ti i car ispeglali odnose, pošto uopšte niste bili dobri zbog Mensura? Da, zbog mog bivšeg dečka nismo bili dobri. Kada smo izašli odavde, Filip se meni javio oko emisije Narod pita da nešto, da li sam ga komentarisala ili nisam. I došlo do toga da se izvinimo jedno drugom i to je to. To se desilo preko leta. Da, preko noći. Znači, preko poruka ste se pomirili i sve pa nismo one se, paklene on sukobe lično, ste rešili. Pa on i ja lično nikad nismo imali sukob. On je mene spominjao samo u sukobu sa mojim bivšim dečkom. Lične sukobe nikad nismo imali. Ja sam njega napadala, mislim, ulazila u taj konflikt sa njim isto zbog svog dečka. Tako da on i ja nikakve niti je došlo do toga da mi imamo prošle godine bilo kakav odnos da bi imali lični sukob. I da, preko poruka se to desilo. Ovde sve ostalo je bilo... Mićo, kako je bilo? Da je ova priča koja je sad odjedno bukla između Filipa Cara i Milice jako čudna. Ja. Prošle godine su bili, Filip Car i njen deč su bili veliki protivnici. Pa se izgrlili na finalnoj, super finalnoj žurci. Bilo koje, ajde čist da su ga... Ali Milicina emocija prema Mensuru je bila, malte ne, platonska, bila je tolika da je ona govorila da je ljubav njenog života najveća na svijetu. To je bilo, ne znam, prije par mjeseci, nije to bilo prije 100 godina. Tako da ovo ponašanje Milice je jako čudno. Da ona sad ima emociju prema Filipu Caru, meni je to postalo smiješno. Ne udrži što je ovo rješava. To se upravo htio da kaže neke stvari. Ona je bio... Stani malo, te pesam. Ona se klela u Mensura, u njegovu zaštitu, u emociju, u ljubavi, sve. Ja to poštujem. I zaista mi smo Milicu ovdje napadali, ja prvi sam napadao neke stvari koje dolaze spolja da je ovakva onaka. Ona je bila tu vjerna i odupila se tome svemu i bila je Mensur zaista jedna djeva koja nikome nije pogledala tu 7 mjeseci. Samo završim. Da li to sa Filipom meni Filip jasan. Meni je Filip sad jasan. Nije jasna mi, znači Milica. Mislim, nije jasna. Znači, ali opet kažem, mlada je djevojka, može emocija njena da ode tamo, da se vrati tamo. Mićo, poredio si nju i Mensura, ona se klela ovo ono. I on se kleo ovdje za Minu Vrbaški kad su ga povezivali, kad je ušao, ne znam šta. Bitno, bitno. Sve je bitno u životu, a pogotovo ovdje. Filipa, će još da pravdaš to. Morate me saslušati da bi te ispratili ono što želim reći. I on se je kleo isto tako i za Minu i za ne znam šta, pa je opalio na finalnoj žurci. Ok, kaži ti, ok. Pa je govorio za Anu Jovanović, pa je bio što. Dobro, to je... Najgrđe govorio za Belugu, pa snima labove s njom. A je to u redu? Mišlja mi da je to u redu. Šta znači, Milica? Znači, ako se može desiti njemu ili nekom drugom ili recimo moje bivšoj djevojci ili nečem, zašto se ne može desiti meni i njoj? Ja i ona nismo ničim izazvano ovdje ušli u kontakt. Ne, ja sam samo ćeo da čita kada se vama, ne, ja sam se ovdje pitao, kada se to vama desilo? Negdje iza. Ali kada se ovdje, da li je to bilo ovdje? Pričali ste ovdje mjesecima o tome. Da li je to bilo ovdje? Iza kulisa. Stani, jemo te, ako ćemo pričati normalno, ako ne da sjednem. Nisam ja ovi indijanci, ako ćemo pričati normalno, pričajmo. Vidi. Ja i ona smo, nismo ovdje, Mićo, da sam ja došao, je Milice, znaš, izvini za ona, mi smo se napolju čuli jedan period svakodnevno. A što je na povod video, toga poziv, bio? Telefonirali, dogovarali. A samo pitaj što je bio povod toga? Povod je bio spontan, eto kad to što je spontan, rekla. Kao, ja sam zove nju, vjerovatno ima neki još da provio kad zove. Spontano se čuješ s nekom djevojkom u vezi neke emisije, živio s njom 10 mjeseci, krenete u dopisivanje, u razmjenjivanje nekih zajedničkih priči, jave se simpatije. Poslije mjeseca pa, bez viđenja. Trebali smo da se vidimo, ja sam 2-3 puta zajebo, nisam ispoštovao. Ja tebi vidio samo kao, onda ste se vi ovdje mugali.
Ne, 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 kaže Marija. Muvali, ne, Mićo. Ne, onda je opet isto bilo. Nisu se muvali. Pa ne može napoju to da je tako da bukno jedno. Nikakve simpatije nisu bile sa Filipove strane prema Milici, niti sa njene prema njemu. Ovo je čisto revolt prema Mensuru, mržnja sa careve strane prema Mensuru i tako se sveti Mensuru preko Milice, jer je on bio... Mensur je bio sa Milicom. Ja evo kako pamti, nabraja Minu Vrbaški, Dalilu, lajvove. Tako je. Meni je jasno čudo. Znači, Dalila, Dalila. Ne, ne, ja samo kažem kada... Ne, ne, ja samo želim da budemo objektivni i da pričamo osvete. O svakome isto onda. To su pravi, to su pravi. Ja sam rekao, oni su isto od tada. Ne, ja baš ošto, nažal sam to spomenuo. Zašto da budemo objektivni? Zato što znam da će biti... A, Milica, glumna, nije ni bila potajna, jesi sviđao Filip ili se inati ili nešto. A daj onda, recimo, eto, eto, nek bude tako, nek bude onda tako za svih. Jel su i drugi radili možda i gore nego što smo, eto, napravili ja i ona, da nismo imali kontakt pa smo se na polju spojili. Meni je čudno da svake sezone postoje strašne, velike ljubav, onda odjednom pređe se na drugu, ali da, tako... Da, da, da. Pa nije odjedno, Mensur i ja... Pa šta mi, čekaj, stani, ne se poravljaju. Okej, pošto vi bolje znate moj odnos, pa ne znaš. Ne znaš. Gde je tu ljudi, Marko Marković, za kojim je Lila suze? Gde je na to? Stari je... Stani, Marija, pa meni neko... Stani sam, nemoj da se naglašao. Meni juče neko reče, kad sam se ja isto začudio kao Mića, ja u šoku, šta radi Milića? Kaže, ma njoj je Marko bio, kao, Marko je bio, prikrivala je emociju prema Filipu preko Marka. Daj, nemoj da me zjebati, nisi ne rastala drugu. Odakle sad, ovo izgleda kao da se Milica ništa ne pita. Pa Filip rekao da prikriva bilo šta prema Filipu, dođi, od danas i moja. Ti se ne pitaš ništa ovde, devojko, gde su emocije prema Marku Markoviću? Marija, mislio sam ti reći sa strane to reći ti... Jer si rekao, ili ulaže u neku vežu ili se patu prekrivanje nečije prave emocije na nekome. Ne, ako imaš emocije, imaš nešto, ima ja pokriva. Pa sa kojom ćeš drugom da bude? Ajde, pogledajte. Sa kojom drugom da bude? Ajde. To sam ja tebi rekao, danas smo pričali na svi. Moji nju, pa kako? Ne mogu ja ovako, ja nisam navikao, ja ne volim te pijačarske fore. Zato mi se gadi ove godine, naročito reality. Razumiš, je lijepo. Vidi, ovo je... Milice, ono pijaca je kurac za ovo. Jel te zabrinu ne, to što te čuješ da je inak menzuru i to? Pošto vodiš sa strane... Ali ima, pošto... znaš što ja znam da nije? Znaš što, Anđela, kažiš, ti si njegova drugarica. Ja sam vidjela sve te poruke. Da vam ne bi jebao mamu prije vremena. I prije nego što je ispivala ta priča za Minu i Menzuru, da su se zapratili na Instagramu, i prije nego što su Dalila i Menzuru počeli te mečeve da rade to live i to, njih dvoje su se culi i bili u kontaktu. To je bilo... Da kažem, ajde, sad ne kažem koji datum, ja se ne sjećam, ali jako neposredno posle izlaska. A ta priča za Minu i Menzuru, to je bilo negdje krajem avgusta, ako se ne varam, a Dalila i Menzuru, to je bilo tek pošto su svi oni ušli. Tako da, to ne može da bude, može da bude iz nekih ličnih konflikata koje su ovdje bili, ali ne zbog Mine i Dalile. Tek su kasnije, onda može da se tumači da su Menzuru i Dalila to uinat jer su čuli za Milicu i Filipa. Da, a i Milica ali... nije dugo sa Menzurom, već nije, oni su poslabili. Dobro, dobro, ali ti kažem da je ovo već 6. maja. Da. Okej, ljudi! Mensur, ja smo raskinuli još dok smo bili ovdje u realitiju. Da, Mensur, kao što sam i u emisiji Narod pita rekla, da, naravno, da je neobičan osjećaj meni u tom trenutku bio da ja njega vidim, ali sve više se hladim i ne mogu nekog da volim. Kad sam vidjela, neko mi se ovdje kleo u ljubavi posle raskida, pričao kako voli najviše na svetu, onda vidim skroz ljudi, desne... Ljudi, dole! Tiše! Čujem skroz deseto, konstantno mi stižu proverene informacije o Mensuru, tako da ja sam se vremenom ohladila od Mensura i to je tako, dobro, to je činjenica. Dobro, biti sloboda Devojković od maja, kad? Da, također je činjenica da, da, meni se Marko Marković svideo, dopisivanje sa Filipom sam rekao, da, imali smo napolje, to mi se svidelo, ušla sam, da, svideo mi se Marko, činjenica je, ovdje se izdešavalo, dobro. Šta se izdešavalo, ja dok... konstantno nije počelo da se priča o Filipu, ja kada je krenulo konstantno da se priča o ulazak, Anđela je ušla, spomenula je prepiske. Dobro, da, da. Ja sam se pričala sam s maturom. A i evo sad saznajmo s Filipovi ste svakodnevno čuli još. Ja sam stavljala pozivi poruku. Da, Milice, dete. I to je
to je dugo trajalo. Matora, samo jedan problem postoji u ovoj priči. Meni je normalno da se Filip svidio i da bilo... Ivana, samo jedan problem postoji u ovoj priči. Slažem se da ti se svidio i ovaj van. Problem je što je prošle nedelje bio klip gde ga vučeš. Prošle emocije za jedan dan, za što je bila pišivoza. To je bilo kad je bila svadba. Nebitno, ne, bilo je. Sad je ovo ponižena, ponižava na tri mjeseca, sad će da bude uzdignuta na pijedestu. Dobro, ali očigledno je njegova harizma sve pokosila. Ivana, da, ali onda ovo nije bila prava, onda je bilo ovo... Miki, ja si... Ne. Ovo je bilo pravo, nego sad ponižena tri mjeseca. Sad u Filipa će da bude tu. Ali to... Daj šta daš, a to govori o njoj. Da, da. Dobro, okej, ako sam tako, ti onda nemaš potrebe da se družiš. Samo mi ti da imamo takvu komunikaciju, ako ti imaš takvo mišljenje o meni. A kako da imam mišljenje o tebi? Šta da se zaljubila preko noći? Milice, nemaš što ili da si bila... Zaljubljena! Meni se on svidao, Filip, to simpatisan iz polnog sveta. Ja neću kod tebe za ova tri meča F od Filipa, ti i ja se družimo. Nijedno meni mišljenje... Ja nikom je Aleksandri, nikom nisam spomenula Filipa. Pa neko, ako ti se sviđa, ja bih ga pomilice. Previše brzo! Pominjala je ona indirektno mnogo puta! Znamo to, znamo! Previše brzo ugašene emocije prema Marku! Kaži da si se negirala za Filipa, a bila si sve vreme luda za Marku! Ja, pa nas je napravila ludim tri mese! A što ima da nas zanima da moći? Indirektno! Indirektno! Možda si zaljubljive prirode, jebi ga. Sve je ugasio. Ivana. Pa da, nije to odjednom gledalci znaju. Nije Ivana, pa evo ja nikako da mi kada... Miki, ugasio je mnoge ljubavi, što meni ne bi simpatije prema Marku. Šta bi bilo da te on odvuko, da je pristo da uđe u krevet s tobom one nedelje? Pa ja ga nisam zvala da imamo seks u krevetu, ja sam rekla vrlo dobro i objasnila sam zašto. Mi smo klip, nije tako izgledalo. Pa ja sam prošle godine isto mogla mi znate da imam seks za jednu noć u Inat Mensuru i slično, pa nisam jer me to ne interesuje. Niti sam devojka iz priče koja će da ima bilo šta na jednu noć. Milica, ušla bi u vezu s Markom da je on teo, ne može bavati. To svi znamo. Htjela da uđeš u vezu s njim dva meseca. Ništa odjednom, ali okej, da si umeđu vremenu radila, da si igrala reality, da si bila zaružena tvoja. A, bre! Ništa, to ne slučuje. Ivana, ja bih samo da kažeš što se tiče ovoga. Da ja odkad sam ušla, evo ima skoro 25-6 dana, Milica i ja, skoro, eto, od samog ulaska u šiframa, samo pričamo sneg, ja joj dobro ljudi! A umeđu vremenu se desilo to prije 15 dana na krevetu sa Markom što je bilo i ja sam se malo začutila zato što smo mi tih dana pričali o Filipu stalno o šiframa. Tako da nije to kao preko noći, nego nije ona pričala je sa mnom jer zna da ja znam te neke stvari. Ja tu nisam nikdje iznosila, nije me zanimala kao što sam s Majom pričala, pa nikad nisam iznjela. Okej. Ali nije kao juče za danas. Kaži Filipe pa da idemo dalje. Samo da vas pitam, jeste svi sve rekli što ste trebali reći? Nismo rekli da je Minja pravio kućicu i da je pala drkica, to nismo rekli. Ja sam to vidio upućen sa... Ja, Zorice, a šta ti imaš konstantno protiv mene? Nemam ništa, to mi je simpatično. Da, dok je bila priča s Markom, konstantno si potencirala druge devojke. Zato što lažiš da nije jest. Ma dobro, mene boli uvo kao da moje mišlje tako i zamišlje ovih ljudi ovde. A mene boli uvo što si ti drkala. Ali nemaš potencijaš neke stvari. Pa neka lažem, boli me uvo. Pa to je tvoje mišljenje, mene boli uvo. Šta da kažeš, ti kažeš boli me uvo. A šta trebam da ti kažem, trebam da ti zapušavam. Šta mene briga, ali je sramota za tebe, devojko. Ne, sediš za stolom, pričaš kako on tera Inan da lili sa mnom, da ustane što da kaže. Tako je. Pa ustani i kaži da on tera da lili Inan sa mnom. Ne mogu da se derem, deco, izašao napolje. A ne možeš da se dereš, dobro, izvini, molim se. Jeste, eto. Eto, rekla si svoje mišljenje i to je to. Filipe, ajde! Ne mogu, ne mogu. Pa tri mjeseca ljudi pričaju o meni, hoću sastaviti dve rečenice. Izvoli, ajde! Njih 14, to će prije me. Ne, neki drugi dan kad oni budu više raspoloženi i da čuju ono što ja želim. A dobro, normalno da će Milica se brani od optužbi i da će Zorica reći što misli. Ajde, Filipe, misli i uči. Ma ne zbog Zorice, nego tamo sam krenuo takav, znaš da ja sam stvarno volim tu parlamentarnost, da jedni druge saslušamo i da normalno... Slažem se, nije uvek baš situacija, prosto se desi svađa. Izvoli, Filipe. Ja, bila Milica u pitanju, bilo koja druga djevojka koja je sa mnom, koja se druži sa mnom ili u vezi. Za loše stvari koje radi, ne može ju niko osuditi koliko mogu ja koji sam pored nje. Ja sam joj najveći uteg za bilo šta loše koje djevojka može napraviti. Ja ću joj biti veći uteg nego bilo ko u ovoj kući koje može biti. Isto tako, bilo ko... Ko bude
na onoga ko se druži sa mnom ili sa mnom u vezi, prema tom nekome se ponaša onako kako ja ne mislim da treba, ja ću to braniti. Ne znam čim. A dobro, to kao što vidjeli. Sam svaki put branio u ove dve godine, kao što sam na sve moguće načine, ne mislim fizički, to si više neću dozvoliti, ali na sve moguće načine ću se potruditi da obranim, da zastupim i da ne dozvolim da se neke stvari nekome ko se druži sa mnom ili ko je sa mnom u nekoj vezi ili kombinaciji, nazovimo kako god. A sada vama, Marija Kulić, da. Govorim ovako. Da. Vani smo se posvađali, nismo u dobrim odnosima. Ušao sam ovdje, korektan sam ispo prema vama, pozdravio sam. Da. Počeli ste abrove da vodite o meni sa strane. Koje da li do Milice, da li do ovo. Koje lažna abrove? Informacija, Alex, ovo. Ma kažem, koje abrove? To je priča bilo kako si ti ušao. Neko je razneo priču. Versači, niko nije rekao da si ti to rekao. Molim vas. Kaži. Molim vas, Donatella, samo da vam kažem. Kaži. Budete li nastavili šta? Ovo što radite? Šta? Ja ću uvijek da radim što ja hoću. Ja. Ti znaš mene kako sam vi ja u realitiju. Znate jako dobro mene. Šta god meni bude dni. Palo na vam pamet, ja ću to raditi. Da. Ja prema Zumeš? Vama korektan i fair. Nastavite li da ovakvi šta? Budete prema šta? Meni? A ne možete imati gori uteg u realitiju. Ma ti ne možeš da, me, da ti mene ucenjuješ. A ne možete ucenjuješ. Imati gorek suparnika u realitiju od a mene. A ma ti mene ne možeš ne da ucenjuješ. Bez jedne uvrede. Sve šta bude ja mislila ne pljujem, o vašem odnosu. O Milici, o vašem odnosu, o tebi. Ja ću reći. A ti izvoli pa pričaj ti. Ti sve! Ženo, pa pričaj, ja ko ti brani? 55. Ko ti nemoj brani? Nemoj takva biti prema mene. Ma, ti ja sam ti dao ruku, pozdravite, fin prisam. Ama što sam ja prema tebi? Ja ako kažem. Ako nisi dođeš djevojci u pušioni, kažeš znam ja šta on radi. Onda dođeš Aleksandri, baciš buvu da sam nešto rekao za Dejana. Onda ne dođeš, ti, slušaj, kad si ti za Marka, ušao, onda za ovo, onda za ono. Kad si ti stani, ušao, krenula je priča da je Dejan za brenzaj, dve niže dok je vrijeme, ne, kažem ti. Ja ti kažem. Kažem ti da će. E pa evo, ja kažem ti kažem, ti sada ćemo... ću samo vas da pratim može, i da pričam sve o vama. Može, eto može, tako. Može, ali onda će biti prekookeanska, razumiješ. Sada ću pratiti da? Vas može. I moje mišljenje može. Da ti se Milica može, ne sviđa, ali znat, da nemaš sa kojom mora, drugom ovdje moraš da znat, budeš. Ako nastaviš prema meni razumeš. Takva da budeš, da više ne spava do podne, nego do pet popodne. Jer će ti trebati pa kako kad je ušao utorak i rekao nije treba. Neki izbor ti znaš ovdje. Da se ja sam se nosio ovdje 20 mjeseci u žutu sa po 50 ljudi. Ako nije neki izbor, sa po 50 ljudi staju ovdje i svađa se s 50 ljudi da nekog svog. Ja sam takav. Ja ću svoje braniti. Ja to mislim, to je lepo je čuti to što ja si rekao to, za nekog s kim se uvijek mora da priznam da je žena. U prošle sezoni branio si Dalilu, a ovamo si joj govorio svašta. Ali isto tako, kako sam branio Dalilu, tako sam joj bio najgori teret, Milica, gori teret Milica, od zadrugara, narodom u čin, za sve loše što je radila. A to je tako sad rekao da će to da čeka i nju. To si rekao ne može ju čekat ako je, ne može ju čekat ako je korektna, ako nije džubre prema nikome, ako nije kvarna, podla, odvratna, vulgarna, prema nikom od ovih učestnika. A si vidio da je zaljubljena u Marka? A si vidio da je zaljubljena u Marka? Ma joj, boli mene korac okay, iza mnom. Ok, ljudi, sa, ajmo! Ovo, Filipe, mensura. Idemo dalje! Zaljubljena u Marka. Marija, Filipe, idemo dalje. Biće prilike... Družim se s njom, polako. Okay. Pa joj, bile su žene, dolazile žene u braku. Dobro. Pa se ostavlja. Pa sutra možeš ti da se zaljubiš, ne daj Bože, drago nikada. Me, pa kažeš, ko jebe, Sinišu, nikada. Ja sam, pa joj, ja nikada, nikada ne reci nikada, nikada ne, pa kažeš, ovo je mena, ne, ovo je ja moj novi. Ne, ja ti kažem, ja nikada u životu, Marija, ovdje stari, možda, stari, Marija, da možda. Kaj, ne budi takva prema meni, nisam takva prema tebi. Stari, ako što mi dva mjeseca, tri slušamo o ljubavi prema Marku, podraci, uzva kamiona. Ti pričaš svoje, ja pričam svoje. Ti pričaš svoje, ja pričam svoje. Ti znaš da je ona zaljubljena u Marka. Ti znaš kako ide sa mnom, da sam ja korektan, ti ako budeš nekorektna... Zašto? Ako kaži svoje mišljenje, ja sam nekorektna. A ti smo dalje, ljudi, pitanje za Bilala. Ajmo, Marija. Nije nego sa strane, govnjarije. Nema. Pitanje za Bilala. Sa strane ništa ja ne radim, ja sve kažem. Hvala mi sa strane, treba da reci mi oči ako ne... Dobro, ljudi, svađat ćete se, ima vremena. I nije krenula priča o tebe, nego od kako si ti ušao, raznela se priča da je... Ponašaš se kao malo dijete. Lupaš, lomiš, plačeš zato što je pravi car. Ljudi, molim.